Visoke cene ribe poslednjih godina utiču na jelovnik, a riba se najviše jede u vreme posta, primećuju prodavci. Cena šarana, jedne od najpopularnijih riba kod nas, je drastično promenjena u odnosu na prethodnu godinu. Prošle godine je bio 420 do 440 dinara, sada je od 570 do 600 dinara, kod mene je 595, ali u tu cenu je uračunata i usluga, znači sečemo ga, da li za dimljenje, da li u šnicle, čistimo, sve u toj ceni uračunata. Od morske ribe se najviše traže skuša i oslić, a ponuda u ribarnicama je velika, tako da su i cene različite. Papalina, onda imate plodove mora, dagnje, razne vrste školjki, filete oslića, file hek, file hoki, onda imate onog pangasiusa, dobro, on nije morska riba, ali iz uvoza. Za svakog ponešto. Sveža babuška košta 320 dinara, zamrznuti plodovi mora 950. Neko voli više rečnu, neko morsku ribu, a na trpezi se nađu i konzerve. Ali koliko često? Uglavnom i konzerve, ali više ovo kad pržimo, onda koristimo dva puta. Ne jedem ja ribu. Ja ne volim uopšte ribu. Pa i svježu i smrznutu, svaki tjedan po jedan put, dva put. Ribu sigurno 3 do 4 puta mesečno. Pri kupovini treba obratiti pažnju na poreklo ribe i ispravnost, ali treba znati i kako se sprema. Mnogo ljudi nije u toku, znate, uzima zaleđenu ribu, peče zaleđenu, ne zna da treba da je otkravi i tako dalje, znate. Tako da, ili otkravljaju toploj vodi što nese, onda se riba raspada. Mnogo je načina za pripremu ribe, sve zavisi od ukusa. Riblje meso sadrži masne omega-3 kiseline, bogato je vitaminima i mineralima. Zbog svog kvaliteta, riba na trpezi treba da se nađe minimum 2 puta nedeljno.